Tačno u podne danas su počeli sa radom rekonstruisani otvoreni bazeni na sportskom centru u Čajru. Ulaz je samo danas bio besplatan za posetioce, dok će cena karte ovog leta biti 300 dinara za odrasle i 100 dinara za decu do 7 godina. Od 17 do 19 sati karta za odrasle koštaće 250 dinara. Ove sezone svima onima koji odluče da tople letnje dane provedu na bazenima sportskog centra Čajir na raspolaganju su dva tobogana dužine 70 metara i dva brza tobogana dužine 16 metara, masažeri, vodeni snopovi, nov modern kafe bar i ostali brojni sadržaji. Da bi se došlo do ovoga, vredno se radilo, a bila je potrebna i određena hrabrost da se podigne kredit, kaže Dragan Perić, direktor sportskog centra Čajir. Građani Niša danas imaju mogućnosti da se u našem staro-novom obogaćenom bazenu lepo provedu u toku letnjih dana. Tako je, danas smo ušli u porodicu onih opština i gradova koje imaju ovakvu privilegiju da mogu svojim građanima da ponudi ovakve lep sadržaj. Posle mnogo napora, moram da kažem i hrabrosti i gradonačelnika i gradskog veća da podignu kredit i da ovaj jedan velelepni objekat naprave. Teška su vremena i ja to stalno potenciram. Bez timskog rada ne bismo sve mogli da uradimo. Mi smo faktički duplirali kapacitete, morali smo značajno da podignemo lestvicu naših usluga, da pooštrimo mnogo mere opreza, da povećamo veći broj zaposlenih i kao što vidite, evo već kreću prvi naši kupači, vidim da su oduševljeni, znači, delim zadovoljstvo naših građana, na kraju ja sam Nišlija. Bazene je svečano otvorio gradonačelnik Niša, profesor dr. Zoran Perišić. U ovom kompleksu se očekuje uskoro završetak sportskih terena za badminton i odbojku na pesku. Unos hrane i pića na bazen nije dozvoljen, ali će zato posetioci sve to moći da kupe unutar kompleksa. Otvaranju bazena su se najviše obradovali najmlađi posetioci, koji su ovde našli puno zabavnih sadržaja. Šta ti se najviše sviđa? Tobogani. Jeste već spuštao? Ne, trebam posle. Pa lepo je, mislim. Super je, zanimljivo, interesantno. Mislim što su napravili ovaj kao akvapark i stvarno je lepo i sad je bolje od vrešinskog bazena. Baš je lepo i dobro što su otvorili tobogane. Pa najviše mi se sviđaju tobogani zbog toga što su lepi i zabavni. Radno vreme bazena radnim danima biće od 11 do 19 sati, a u dane vikenda kapije bazena biće otvorene sat vremena ranije.